Veliki broj kulturno-umetničkih sadržaja kojim nas je Centar za kulturu obradovao u proteklim mesecima se nastavlja. Za mart je pripremljen niz muzičkih, filmskih i pozorišnih događaja koji će, kako se pretpostavlja, privući još više gledalaca u Valjevsku kulturnu meku. Sudeći po izvanrednoj poseti u nedeljama koje su za nama, nema sumnje da će se i u buduće tražiti karta više. Obeležavanje 55 godina Centra za kulturu podrazumeva ceo mart programski bogat. Mi smo, kažem, prošle nedelje kad smo zvanično obeležili, već u novoj nedelji u kojoj smo krenuli sa Bit ćemo prvaci sveta, to je domaći film koji je jako gledan, moram odmah da kažem, i veliko interesovanje. Naravno, sve to prati Snežna kraljica, Pepeljuga i ovi deči filmovi koje imamo. Prosto, kažem, planirali smo da mart bude bogat. Odmah posle toga imamo sajam venčanja kod nas ovde u holu Centra za kulturu. Čim se završi sajam venčanja, ulazimo u proslavu obeležavanja Dana grada, jer je, zna se, uvek svi ti programi oko samog Dana grada se odvijaju kod nas u centru. Imaćemo tu akademiju, uveče imamo Mišiće, 20. 19. nam je repriza filma Valjevska bolnica. Odmah posle toga imamo opštinsku smotru recitatora i imamo, naravno, Svetski dan pozorišta 27. gde će Avrašić odigrati Mandragora. Mislim, ono što moram intimno da kažem za taj koncert 8. marta, ostao mi je pomalo gorak ukus jer je bilo strašno veliko interesovanje i prosto nismo mogli da zadovoljimo ogroman broj ljudi koji su se interesovali za to. Zato je neka moja ideja da će Bog to na jesen ponovimo, ja sam sa Kostjukovim nešto razgovarao na tu temu. Kažem, ostao mi je taj gorak ukus, prosto je bilo sve krcato i mi smo bacili pomoć na središte i kogod je došao na vrata Centra za kulturu ušao je unutra, znači nije bilo tog limita, ali prosto mi imamo samo tih 625 mesta i onda smo tu ograničili. Tako da kažem, bilo je, Španac imao preko 500 ljudi, što je meni isto veoma drago, jer je Španac vezan za Valjevo i sad jedno 4-5 ljudi tamo koji su u Špancu svirali u orkestru, godinama su to bili folklorni igrači koji su držali tu vezu. Tako da kažem, imali smo dobru posetu i negdje smo i gledali da mart mesec, pošto je 55 godina, to bude takav. Evo, sve večernje bioskop se predstavlja 20 sati skoro pune, naravno do 18 sati su polupune, ali generalno mi se borimo na svoj način da negde sačuvamo tu bioskopsku publiku i u skladu sa onim projektom koji radimo za bioskop. Prosto mislim da Centar za kulturu mora se boriti za svakog gledalca, mora se boriti za različite vidove umetničkih programa, jer Valjevo, ako misli da i dalje bude grad, prosto mora da ima tu neku ponudu koja gradu i priliči. Tako da kažem, mart mesec je sigurno prepun programima. Mi planiramo za april i za maj, već 3. aprila nam dolazi Gospođica po Andrićevom tekstu, to će biti sjajna predstava u kojoj će igrati Voja Brajević, Jasmina Ranković i tako dalje. Planiramo neke koncerte, u pregovorima smo sa Balaševićima, ako da Bog, da u aprilu imamo Đoleta Balaševića, to bi nam puno značilo. Za maj planiramo možda Zvonka Bogdana. Ni naši najmlađi sugrađani nisu zapostavljeni. Centar za kulturu se pobrinuo da napravi program i za mališane koji će u popodnevnom terminu uživati u crtaćima i animiranim filmovima.